Ovo je Jovica Kričak iz sela Žunje, mladi čobanin koji vrednim rukama plete predivne ručne radove. Najviše pletem čuvajući stad u planini. Pletem sve što se plete na igle, prsluce, bluze, čarape, patofne, ćilime i na jednu iglu i na dvije. Sve što možete splete, umem da isplete. Pokazivala mi baba i majka. Jovičino umeće sa iglama nagrađeno je i priznanjem Zlatne ruke Brusa. Od ranog jutra do prvog sumraka Jovica Kričak je pokraj stada u planini. Čuvam goru planinu daleko. U brdo imam 33 stare ovce i 6 krava. Nema, niko da naiđe. Ma jedan čobanin gore ima iz drugoga sela, te sve sastanemo nekad, ali slabo. Mora da se šišu ovce, pa da se pere vuna, pa da se češlja, pa da se vlači, pa da se prede, pa tek na ovo da se posle mota na kanuru pletivo da bi se ofarbalo. To je motavilo. Delja i vretena koje se prede prvo vuna, da se dođe do pletiva da bi ja pleo. Za kraj priče želeli smo da čujemo jednu čobansku pesmu, ali nam je Jovica rekao da mu čobanski vez više ide od ruke. Sad pletem prsluk.